Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Naša današnja gošća je glumica Sonja Kolačarić i sa njom ćemo razgovarati o top 10 najboljih filmova u ovom veku. Ukoliko želite da nas podržite, možete to da uradite putem Patreon ili putem PayPal. Linkovi su u opisu. Uživajte. Hvala ti mnogo što si došla. Hvala što si me zvala. Mi smo pre podcasta razgovarali o tvojim filmovima. Ti si glumila i u Nebeskoj udici, Mrtav Ladan, Charleston za ognjenku, seriju Ono kao ljubav, sad u ovoj seriji Vreme zla, mislim, i u međuvremenu si su snimila dosta i serije i filmova. Pa ti, čini mi se, baš si birala gde ćeš glumiti. Koliko je to važno za glumicu da bira projekte kojima će se pojavljivati? Pa, meni je važno bilo, uvijek mi je bilo važno i sad mi je važno. Sada, eto, kao malo se promenilo to što čovjek nekako s godinama, kad je mlad, lakše mu je da bira, jer onda ne mora da razmišlja o parama. A onda sad već je malo čovjek mora da pojave se neke nove vrste briga, porodice i sve, ali ja i dalje sam nekako, hvala Bogu, u poziciji da kao mogu nešto da biram i to me kao drži sve vreme tog mog života i karijere. I super su, sad ima više stvari, stvarno se mnogo radi i onda je kao širi dijapazon toga što može da se bira. Pa pretežno se snimaju serije, sad su preuzele primat, odnosno na filmu. A reci mi, ti si negdje ispričala u nekom intervju da si prvi kadar snimila sa Gagom Nikolićem, čini mi se. Jest. Pa kako je to bio taj doživljaj? Pa to je bilo super, ja sam baš bila klinka i to je sve nekako bilo meni kao onako u nekom snu, stvarno. To je bio film Lazar Ristovskog Belo delo, koji sam ja snimala posle prvog razreda mog fakulteta, prve godine studija. I nisam imala tu, prvo to je bila neka mala uloga i bio je moj kolega s klasa Neša Stojmenović. I mi smo igrali te neke prostitutke koje su bile kao u pratnji tog Makroa koga igrao Gaga. Tako da je Gaga bio stalno tu sve vreme. I onda smo se tako i upoznali na setu i divan je bio prema meni. I divan je bio prema svima nama koji smo bili klinci. To je stvarno na mene ostavilo utisak i puno puta to ponavljam kad mi tako eto pitaju za nešto. I onda kada sam snimila taj svoj prvi kadar, Gaga je tražio da se donese viski, tako da se nazdravi, baš je bilo lepo. Pa kažu da je bio veliki džentlmen. Veliki, da, divan čovjek stvarno, baš. Eto, mi smo se dogovorili da ćemo pričati, da kažemo, o nekim tvojim omiljenim filmovima u ovom veku, 21. veku. Nije puno prošlo vremena, ali već ima dosta dobrih ostvarenja. Pa eto, možda s kojim filmom bi započeli priču? Koji film hoćeš prvi da spomenemo? Prvo moram da kažem, kada sam pravila, pošto sam sad uzela, ti si mi dao sad ovaj zadatak, jel i ja sam kao, mislila, bo dobro, to sad kao nije teško, onda smo se, pošto sam shvatila da ima toliko toga, onda smo se nekako ograničili na 21. vek i onda sam, i to kad sam, bilo je zapravo jako teško jer ima puno toga što bi moglo se pomene, nekako je čudno da čovjek kaže da mu je nešto omiljeno, meni to nikad nije bilo jednostavno. Zato što svaka stvar ima neke svoje detalje zbog čega je to za mene kvalitet. E, ali ono što sam primetila kao jedan detalj je da su svi ti filmove za koje sam se odlučila zapravo iz prve dekade 21. veka. Jeste, da. I takođe, ni jedan film nije dobio Oscara. Evo sad razmišljam. Dobro, dobio je za scenariju. Dobio je za scenariju. Evo, možemo da imamo po redu pa ćeš da shvatiš čemu ti pričam, što je onako vrlo onako zanimljivo. Prvi koji bih izvojila je taj gde je Charlie Kaufman dobio scenariju, to je Eternal Sunshine of the Spotless Mind, da. To je definitivno film koji... Jim Carrey i Kate Winslet. Jim Carrey i Kate Winslet, da. Michael Gondry, to je ovaj tip koji je režirao spotove od Bjork, neobičan tip. U stvari, njih dvojica su zajedno, Charlie Kaufman i Gondry su zajedno potpisali scenariju i zajedno su dobili
za originalni scenarijo Oscara. A ne znam, znaš kako je nastala uopšte ideja da je Charlie zvao prijatelj i rekao mu je zamisli kao kad bi se nekome desilo da, to jest nekom tvom poznaniku da izbriše te sjećanja ili ne znam tako, i onda je on rekao odlična ideja za scenariju i tako je napisao da. Trivia. I onda se on iznervirao zato što se, ajde sad ću spomenuti taj film, vjerojatno to sad sljedeći koji ćemo spomenuti, ali da. Nema veze. Ovo, iznervirao se što je međuvremenu izašao Memento. Jer je onako nekako nije slično, ali mislim ima taj neki isti motiv, da kažem. Yes. Ovaj. I onda kao, razmišljaju su kao ošte, da toliko se iznervirali da su razmišljali da lošte film da izbaci, što je bila greška. Da, mislim, ono. Zanimljiv. Dobro, s tim što je Memento, u stvari, Eternal Sunshine je zapravo, to je forma, znači ta, to o čemu govorimo je forma suštine u muško-ženskom odnosu, tako. Dok Memento ima naravno i tu i taj deo, on se bavi elitom ubistvom svoje žene, ali zapravo je suština Eternal Sunshine kao zašto se brišemo pamćenje zbog toga što kao hoćemo nekako da sredimo te odnose naše međuljudske koje nam nikako ne idu, i to je meni potpuno božanstveno. Zapravo mi se užasno dopada to kada su forma i suština nekako spojeni na pravi način. Volim da forma bude onako urnebesna i da bude onako da te negde vozi na nekim talasima. A opet mi se dopada kada se dotaknu neke suštinske stvari. A kao muško-ženski odnos, šta je ozbiljnije i šta je nama više, je li dragoceno od toga. Pa dobro, Jim Carrey je tu, da kažem, odigrao ozbiljnu ulogu, on je pretežno u komedijama glumio i može se reći da je tu pokazao, mada glumio i Čovjek na mjesecu, da kažemo, ni to nije baš... I Trumanov show. To isto sam te, ali vidiš šta je ispao iz ovog spiska. To je odličan Jim Carrey. Je li on pre ovog veka sniman, 90-ih ili... Mislim, sad ne znam. Mislim da je jesu. Trumanov show, moguće da je krajem prošlog veka, kako to zvuči. Da, jeste, Jim Carrey. I Kate je nominovana bila za Oscara te godine, ali dobila je, na primjer, Hilary Swank za Million Dollar Baby. To isto dobro. Da, nije loš film. Dobro. I dobro je Hilary Swank. Mislim da je Kate čak izjavila da je to omiljeni film. Baš on je to rekla, da. Tako da, eto. To je definitivno moj broj 1 u ovom veku. A reci mi, onda Memento, to je prvi film Christophera Nolana, čini mi se. Ja prvi? Ja, to već ne znam, jeste, ali znam da je Nolan. Nekako sad kako odmiče vreme previše, mislim, obraća pažnju na te neke vizualne efekte i nekako priča tu trpi, čini mi se, da mnogo i komplikuje on svoje filmove i... Onda... Pa jest. Meni je ovaj dobar zato što nekako, u stvari, kroz svo to strašno veliko zbunjivanje, ti zapravo uz te neke detalje uspeveš da pohvataš sve bez toga da kao sad kažeš, mislim, da... To vam te dovoljno zbuni da bude užasno uzbudljivo. Taj film mi je baš, on mi je definitivno na ovom spisku vrlo, vrlo, vrlo uzbudljiv. I zanimljivo je sniman, kao u boji je kad je neko, kažemo, subjektivno viđenje realnosti, a crno-beli je kad je objektivno. Jest. I onda kako vreme odmiče, onda više ni ne znaš. Više ni ne znaš, da. I super su mi ti filmove gdje imaš potrebu kao posle da pogledaš još jedno. Naprimjer, Eternal Sunshine ti posle, kako uzmeš, pa čitaš sve, jel, o tome kako si snimala, pa onda vidiš u nekim trenucima gde, naprimjer, ne znam, naprimjer, Jim Carrey nema jednu nogu iz nekog razloga, ne znam, znaš za to, kao, iz nekog razloga su mu izbrisali nogu, kao, nema veze, znaš, zato što su jako brzi ti, i tako, onda ti uzmeš pa gledaš ponovo, pa vidiš šta si propustio i šta je to je meni jako odboljivo. Eto, kad smo pričali pre podcasta, neka, da kažemo, tačka koja spaja te neke filme koje si izabrala, bar 3-4 filma, to je ta amnezija. To je interesantna tema. Jeste, to si mi ti rekao, još nisam primetila da je to. Zašto li je to? Sam mora neko psihijatra. Pa ne znam, da, ja sam inače nekako puno sanja, ja sam malo sam opterećena tim snovima, nisam opterećena, nego jednostavno provodim se svako jutro sa nekom novom situacijom, blesavam u svojoj glavi, i to me nekako prati tokom života i sad onako malo sam se i bavila tim, istraživala, i volim te neke, da kažem, meta filmove, i ta tema me uvek nekako zanimala. I onda kada neko uzme pa napravi tako nešto, onda je meni to, a da je dobro, onda meni to bude dosta važno. Pa eto, tu je i film koji si spomenula, Mulholland Drive. Jest. Ja sam dobro izgovorio Mulholland. Mulholland. Jest. Od Davida Lynch-a. Jest. On je čak prema BBC-u i proglašen za najbolji film 21. veka do sada. Je li tako? Da. Ali on isto nije dobio Oscara. Ko je dobio te godine? To je bilo tipa 2001. tako nešto. Možda Gladiator, ne, nije. Ja mislim da je dobio, na primjer... Beautiful Mind. Da. Je li to moguće? Moguće, da. Mislim da je tu bila neka konkurencija, da.
baš Russell Crowe tu zaređuje, Gladiator, pa Blistav i Um. Jest, jest. Mislim, on nije dobio za oba, dobio je samo, ja mislim, za Gladiator, ali ili za samo za Blistav i Um. Da, Blistav i Um je dobio film, sad da li je dobio Russell Crowe, to ne znam. Mislim da nije dobio za Gladiator. Da. Dobro, to su sve dobri filmi. Da. Puno ih ima. Ali nekako je to stalo. Ali dobro, o tome možemo naknadno da pričamo. Tako je, da, da. Pa eto i Guy Pearce, ja sam očekivao da će on napraviti još jaču karijeru, on je Memento, pa pre toga Poverljivo u Los Angelesu, isto jedan od najboljih filmova, ali dobro 90. Kako ne, to je divan noir, da. I onda je bio i ovom, odličan je ovaj Grof Monte Cristo, ovaj remake, meni se svidio. Eto, nisam vidio. Odličan, odličan, stvarno. Sad sam videla Guy Pearce u ovoj seriji Mayor of Easttown, tu se pojavio onako zanimljiv, onako nekako je stasao i da, zanimljiv je skroz. Da, da, dobro, dobro. Dobar tip. Da. Pa ima i onaj Heart Locker isto, tu je se pojavljivo, da. Jest. Sa Jeff Bridges. Ali ja imam strašan problem sa tim filmom, zato što je taj film te godine je Avatar bio nominovan. Mm-hmm. Ja Avatar nije na mom spisku, ali on je nekako deo nekih trilogija, pošto sad se snima drugi, drugi deo. Recimo, Heart Locker je dobila je Coppolina ćerka, Sofia, umjesto Jamesa Camerona te godine, Oscar, ja sam bila strašno ljuta. Tako da je, pošto je za mene Avatar potpuno nešto, ne znam, nije mi bilo nikakve logike da se to dogodi, osim to kao nekih razloga, nekih političkih korektnosti da žena prvi put dobije Oscar, što je kao u redu. Možda su se plašili da više neće biti prilika, ali čini mi se da nije bio trenutak da je Avataru prosto trebalo kameru dati Oscar. Pa jest, pa kad pogledamo... Mislim, u poredi Avatar i Hurt Locker, prosto svakako Hurt Locker je dobar film, ali znaš... Da, da. Ne može nekako, i to, pričamo o audiovizualnim umetnosti, a opet Avatar ima i tu neku suštinu, ima emociju, ima sve što je potrebno jednom filmu. Pa jeste, da, da. Ali, mislim, mnogo puta se desilo nepravde na tim dodelama, da kažem, da neki filmovi ne budu ni u konkurenciji. To sad meni pada, ne znam da li se tebi sviđa taj film, ali Donnie Darko, on je isto na početku ovog veka. Mislim, jeste onako sumanut film i sve. Ko kako shvati, ali taj film recimo nije uopšte bio ni nominovan ni ništa, da. Mislim, tako da. Vrlo čudno. Da. Dobro, ali ta psihologija većine nekako, mase, šta ljudi vole, zašto se daju te nagrade, to je meni uvijek bila delikatna tema, znaš. Sad je to po nekim raznim pitanjima, mislim, da. Tako da. A i to šta je popularno, znaš, ipak nekako... Meni se mnogo sviđa kako je napredovao u karijeri baš kroz ovaj vek, da kažem, pošto tu snimio većinu svojih dobrih filmova, Viggo Mortensen, jer on u početku nije bio baš u tom prvom planu, nekako, onda posle Gospodara je krenuo da baš ono... Jest. A dobro, to je sad nova tema, ti imaš neke glumce koji kao i ljude, ne, ali kao glumce pogledamo ih, pa onda možemo prema njima da vidimo, koji tokom godina sazrevaju i budu sve bolje, recimo, to mislim da je vrlo zanimljivo. Tema za čitav jednu emisiju, zašto ti onda, meni je to divno. I nema puno takvih glumaca koji nekako od nečega što je nebitno postanu nešto što je izuzetno. I onda ti kažeš, ima i kod nas takvih glumaca. Tako ti kažeš ono kako je divno, kako je ovaj čovjek radio na sebi. Vidiš da je iznutra nekako postao drugačiji sazrao, pa sam tim je tom svom daru pristupio drugačije. I ja imam veliko poštovanje za takve ljude. Jedan od njih je Viggo, mislim, koga se sada, to je baš lepo. A reci mi, je li ima, dobro, ajde, sad smo se spomenuli, nismo se dublje bavili tim filmom, Mulholland Drive. Da. Pa reci mi, koje je tvoje viđenje tog filma? Dobro, ja sam ga gledao kad sam bio baš tinejdžer i onda bio mi je dosta i nejasan, ali kažu da je to onako, da kažemo, prava studija sna. I i traume uopšte, i sna kao traume, mislim, tako da... Da. Dobro, generalno Lynch voli da tako malo zabiberi. Pa kao ništa nije, ništa, ne zna se šta je istina u gradu snova, u fabrici snova, jel? Kao nekako je i posveta i tom Los Angelesu i Hollywoodu i svemu na jedan vrlo specifičan način. Tako da što ja znam, vrlo, vrlo zanimljiv i divna je ova, kako se zove, Naomi Watts, koja je isto jedan od mojih omiljenih glumica. Ona je recimo u King Kongu u ovom remake-u isto bila, ali kao ajde, neću remake. Divna je tu. Dobro, i 21 gram, mislim. Jest, da. Moj stariji sin kad je imao, nije imao ni 3 godine, ja sam mu pustila, pošto je on manijakalno volao da gleda televiziju, filmu, crtači zapravo, i njega nisi mogao to da uopšte, i dan danas je takav, mnogo voli to, za razliku od mlađeg. I onda sam ja kao odlučila, kad je on imao, nije imao 3 godine,
i kao voli život. I kažem, daj ti pustim jedan film, pravi prosti film, to gledaš, gledaš crtač. I, i pustim mu King Konga koji traje, jel, ovaj remake 3,5 sata. I mi sednemo da gledamo, sad ja imam čitam onaj početak u gradu dok se ne dođete na ostrovo, ja to njemu čitam i sve posle vrlo, imam malo dijalog, ali može da prati to bez... I on je pogledao taj film bez pauze ikakve i onda kada se završio mali film, i onda sam rekao, dobro, kako ti se čini? A on je rekao, aj pusti opet. Tako da eto vidiš, to je onako zanimljiv jedan detalj. A jel inače voliš Davida Lynch-a, njegove filmove, njegove uopšte vizije? Pa volim, ja sam volela kako se zove, Twin Peaks. To sam baš nekako volila. Ja da sam bila mala i da nisam posle gledala ponovo, ali to mi je onako... Jesi gledala u Dinu, ovu novi? Nisam gledala, to izgleda ti. Nisam još. Da. A eto, to je Hodorovski hteo da uradi, ali... Jeste, to sam čuo, ali nije uspio, da. Čak ima i dokumentarac o tome kako nije bio shvaćen, da kažemo. Teo je da ubaci Salvadora Dalija i... Aha, bilo je tumači, ali... Da. Pa mislim, da. Razni faktori su to, tako da. Da, to bi trebalo vidjeti. Ali eto, kad smo kod tih filmova iz ranijih, da kažemo 2000, čini mi se su i komedije bile onako malo drugačije nego sada. Sad je dobro, dosta tehnologija ima utjecaj, ali dobro, više su se snimali filmovi, ali tu se pojavila neka nova generacija, da kažemo, tih komičara, mislim, tako da. Jeste. Pa mislim, Vince Vaughn, Seth Rogen, ima ih, mislim, da. James Franco. Da, samo što ja nisam neko ko, meni su komedije nisu previše bliski. Meni se dopadaju neke onako malo uvrnute, naprimjer, dopada mi se jedan malo stariji film, onaj Living in Oblivion, da li znaš to, sa Steve Buscemijem, to isto malo meta o tome kako oni snimaju film i sve se raspada. Da. To je recimo, to je kao komedija, nije komedija, ali to je recimo neki, meni smešno, takve neke stvari. Možda sam i gledao. Koji je glumio još neko tu od... Igra ova, kako se zove, ona žena od... E pa ne mogu sad da se setim. Ne, ves. Kako se zove ona. I igra ona jedan mali patuljak, ona je jedan... A sad mi je poznato kad se već spomenula, mislim, sigurno, patuljke, Tim Buscemi, patuljak. Da li oni isto igraju se sa to crno-belo pa boja, pa kao kad se snima, kad se ne snima, to je vrlo, vrlo duhovito. Pa ja recimo volim, meni je to omiljeni film, da kažem možda i svih vremena, American History X, ovaj s Edward Norton. Ja sam, to isto moramo pomenuti. Da. To je 98. ili 9. 98. i zašto 99. je bio već na... I on bi dobio Oscara da nije bilo Robert Benin, mislim. Život je lepo, da, on je pokupio sve te godine. Taj film je brutalan, divan je. I divan je Edward Norton. Da. I također kad smo već malo skočili unazad, Fight Club isto ne može da se preskoči. A to je kraj 90-ih. Da, to je 99-ih, 98-ih. To je nešto godina za godinu. Finch. A eto, kako i isto, ko je dobio te godine, znači nije dobio Fight Club, nego... 99-te... American Beauty. Da, pa dobro, da. Ali Fight Club. Da. Za mene je to jedan od genijalnih filmova svih vremena. Jest, da. I što se kaže, u suštini i u formi. To nekako kad se spoji, ja tu padam u nesvesne, potpuno sam razoružena. Pa vidiš, mislim, te 90. godine su baš podigle visoku lestvicu što se tiče filmova, što ti kažeš Fight Club. Ne znam da si znala za taj Fight Club, da je nastao tako što je Chuck, sad to je pitanje kako se njegovo prezime kod nas izgovara, kažu neki palanik, neki polanik ili palahnjuk, nebitno. Vratio se sa nekog kampovanja gdje je dobio batine i niko iz firme nije ga pitao šta mu se desilo, znači, šokirao ga ta, da kažemo, bezosećajnost, mislim, tako da, i onda je to počeo da piše baš, Fight Club, na osnovu toga. I o tome su nekada pravili filmove, a danas je to najnormalnija pojava na svetu. Viš kako se stvari brzo menjaju. Imamo situaciju da su 94. bili nominovani Petparačke priče, Forrest Gump i, koji je još treći, Bexley i Shawshank. Da, to je da. Vidiš, to su plodne godine. Da. Što neko kaže, to je, ja mislim, neko Perišić kad je bio gost, kaže, gde su stavili, kaže, u naziv Bexley, znači, rekli su suštinu filmu u naslovu, mislim. Da, kao na kraju će čovjek pobeći. Da. A dobro, možeš kao da misliš da li će pobeći, da. Ali mislim da je originalno... A to je odličan film. Da. I onaj kraj sa onim, kako da mu diže ruke na onaj kiš. To je baš divno, da. Da. Izvini, prekinula sam češnje. Ništa. Šta u originalu? Ne, u originalu se zove Iskupljenje u Shawshank, tako je. Shawshank Redemption, tako je.
Ali, mislim, eto, ta godina je bila brutalna što se tiče Jest. filmova. Pa posle imamo isto po delu Stephena Kinga Zelenu milju, mislim, isto koje je, Tako je, ono, ali ja nešto nisam. Meni nisu. je to nešto malo sentiš. Sa onim velikim čovekom. Tako je, Da. srcem. Nekako mi je to malo bilo, kao on je jako veliki, dobar i sve kao. Da. Nešto mi je bilo to malo na ivici patetike, ja to ne volim. Meneš koji se meni dopada film iz te dekade, sad smo malo skačali, ono je Living Las Vegas. Kakav je to film? Ja sam gledala taj film, mislim da sam najviše taj film, prvo Hulu s vihorom i taj sam gledala. To je onako malo te neke sentimentalnosti koje se meni dopada. Znači, volim filmove koji imaju taj, da kažem, taj melodramski, ono, dramski, to kao muško-žensko, ali koji imaju neki ono nešto zavrnuto, koji nisu onako ono, pravolinijski. To je kao neka dva klošara, mislim, koji se voli, koji... Ali alkoholizmu isto, da sam, da. Alkoholizmu, da, i ona je kao prostitutka. I divna je muzika, to je isto lepo kad se muzika lepo upotrebi, taj film je baš dobar. To je najveća uloga, mislim, Nicolas Cage-a, mislim, do danas. Dobar je i u ovome... gotovo, sad nema šanse da On se ti u mnogo sjeti. filmova glumi, onda... Ono kad peva Elvisove pesme. Aha, da, znam. Nema šanse, potpuno sam Mislim, gotovo. nije divlji. Jeste, Wild da. at Heart, Da. jeste. To je odličan. Ne, odličan inače glumac, nego to je što sad zezaju svi na njegov račun. Ovo upravo suprotno od tebe. Ti si birala uloge u odličnim filmovima koji su postali vremenom i kultni, a on recimo kao da ne zna da kaže ne, ono, mislim, glumi nekim Jest. najvećim glupostima svih vremena, mislim, glumi u Da, nekim ono filmovima da, da. Da, stvarno koji nemaju sumudo. veze s vezom, mislim, tako da... Čudan tip. Čudan, da. Šta ga frika? Da. Ali stvarno, prvo on je promenio svoje prezime, on se preziva Coppola, mislim, da ne bi ljudi mislili da je dobio preko Vidiš. Francisa, pa da, zato što mu je on rođak, tako da... Da, to je znači trauma. Da. Pa dobro. Ali da, mislim, odličan je Nikola, stvarno. Da, zanimljiv je. Sad sam gledao i njegov film, Pig, gde mu je, gde živi sa svinjom koja skuplja tartuf. I od toga, Stvarno, da, neko čudna kako je radnja. to? Da, ali nije glup kao što su ovi Aha, neki kao što je, glupi. Da. da. Samo je malo spor onako i možda bude ljudima dosadno, ali nije, ima neku suštinu, tako da ono, nije baš ni loš toliko, tako da. Ali eto, ti sad rekla si, šta smo spomenuli, da, ti si rekla kao dvoje ljudi depresivno i tako to, i odmah su meni ovaj film što si stavila sa Ryan Goslingom, mi nekako paralela sa tim. To otprilike da, to. Otprilike to. To je 2010. Znači, to je poslednji film koji je mene, da kažemo, ono, u stvari ima još jedan, njega se sad, njega ćemo posle. Praktično od 2010. do sad, pre 2 godine, nije mi se pojavio nikad, nije, imam rupu to u filmu. No, dobro, to je trenutak kada počne serije da snimim. Taj film Blue Valentine, to mi je predivan film. I njih dvoje su mi predivni. Potpuno su predivni. Michelle Williams i Ryan Gosling. I znam da je ona bila nominovana, a dobio je ko? Evo, ona glumila se, gledala, izvini, slučajno ovaj film sa Više. skoro, Koji? Young Promising Woman. Da, gledala sam to, ne, Young Promising Woman. Aha, čekaj, to je onoj koja ubija. Da. Da, čekaj, Michelle Williams to igra. Je li to ona ili sad Nije ne to znam. ona. To je ova, ja Ne, mešam ih dve. to je neka, da, koju ja nisam nešto baš videla. Da, to je Nije mi isto... se to dopalo. Ono to bi to okej. Okej, ono, mislim, neobičan je, Da, mislim, mislim, film. kao dobro mi je kao to, kao woman power, kao ona se nešto sveti. Dobro mi je to kao ideja, ali ništa mi to nije mi leglo. Više mi se dopao onaj drugi, onaj Pieces of a Woman, mada ni on nije nešto genijalan. Isto je bio nominovan za Oscara nad Plava glumica. Nisam to. Da. Što ja znam, ali ovaj Blue Valentine je meni bio onako značajan film i oni su dosta improvizovali, to sam kao čitala te trivije, onako ima ona čuvena kako, to mi inače na fakultetu radimo kao vežbu, kao kažeš jednom glumcu, pa ti moraš da odeš odavde, a drugom glumcu kažeš naravno da ovaj drugi ne čekao, po svaku cenu da je zadržiš tu i sad radite šta hoćete. I kao sve je to ispalo, mi nama to vežba s fakulteta, ali to je onako lepo, znači da su se oni lepo igrali, lepo su improvizovali. Tako da, evo sad sam gledala i ovu seriju o takvom muško-ženskom odnosu, to kako se zove, ovaj Bergman, Scenes from a Marriage.
Pa to mi je bilo zanimljivo, to su ova, kako se zove, sad su tamo pokorili Kan i svašta nešto. A to mi je nekako posle vrijeme sve nešto pretenciozno. Pretenciozno mi je, divno i divna gluma je sve, ali ovo malo, malo stari taj šmek mi je, ovi filmovi ti su mi vukli neku onako, nešto jednostavno, nešto je bilo onako easy, iskrenije, malo čini mi se. Bez potrebe da se neko sada nešto prikaže i pokaže, ili to samo moj utisak. Pa, ali ne znam, eto, ja volim tako i sa neke filmove, da kažem, minimalističke, recimo, kao što je ovaj Proleće, leto, jesen, zima i opet Proleće, to je ovaj južnokorejski film o budističkom monahu i njegovom učeniku. Mislim to da. Pa, odlično, pa evo, preporuke, to je rane 2000. Ajde. Eto, to je taj neki film gde nije ništa, da kažemo, pretencijozno ništa, nego nekako prirodno, onako, ovaj, a uopšte nije budistički film, nego možda se odnosi na životnu filozofiju. Jeste, da, vidiš. To je zanimljivo. Dobro, sad koji da odemo na istok, ima svašta tamo. Pa i ruski povratak, i mislim, ima svašta, mislim, tamo, yes. Da. Jeste, Mood for Love, Vovom Krvajsu, božanstven film. A dobro, hajde da se kao držimo teme. Da. Ti slobodno idi redom kojim god hoćeš što se tiče ovih filmova koje si izabrao. Ja ne znam što smo rekli, što nismo rekli kako nam je još ostalo. Znači, rekli smo ove što se tiču amnezije. Nismo rekli rekvijem za snove, to nismo rekli. To je ovaj, to je o adikciji, fantastičan jedan film. Baš onako bizaran. Baš bizaran i baš brutalan. I tu je ova fantastična, mislim, njih dvoje su oboje, Jared Leto i ova, kako su je, Jennifer Connelly. Tako je, da. Oni su potpuno fantastični. I ova starija glumica, kako se ona zove, Ellen Bernstein, tako nešto. Bernstein. Ona je, recimo, nominovana bila, ali nije dobila. Mislim da je bilo, na primjer, te godine Julia Roberts za Erin Brockovich ili tako nešto. To je onako baš dosta čudo. To je, ovaj, pa ne znam što da kažem, taj film je toliko dobar da ja ne znam. Neverovatno. Neverovatno nešto. Da. I on je izašao iste godine kad ima Memento i znam da su ta dva filma onako me potpuno potresla sa svojom, ono, tom, pre svega tom likovnošću i tom formom koja je stvarno pametna i zanatski onako potpuno da se svrstaš. A onda u svetu, mislim, prosto svaki ovaj, što se kaže, sektor je uradio maksimalno svoj deo posla. To ono kad se spakuje, to je nešto što je nevjerojatno uzbudio. Dakle, sam gledala tu bioskop, tu dorana, da su ljudi još išli u bioskop, pa stvarno sam ovako, nisam mogla da verujem šta. I ona muzika. I ona muzika i ono kako oni kao plutaju kroz prostor, onako. I onda i sve više i više kada on dolazi, prodaje. Mislim, ti, pazi, ti imaš kao neki film o adikciji, to je kao neka tema koja, ali uzmi tipa ga uradi na takav način da ti ostane jednostavno ono, zauvek ucrtano, sećaš se scena i muzike i svega. To je stvarno ono da se skine kapa, Aronofsky. Da, i ja mislim da taj režiser i nije posle toga uspio da nadmaši taj film. Ja mislim da nije. Imao je neka, da kažemo, imao je neki Mother ili kako se zove već film. Da. Onako, imao je neke i ti... Black Swan, ili on Black Swan režirao? Mislim da jeste, da. Da, on je dobio nešto sad. Ali meni, recimo, taj Black Swan mi nije da, da. Ništa. Da, ni meni nije ostao nešto. Da. Ništa mi nisam osetila, da. Pa eto, kad si spomenula Black Swan, ti si stavila na listu Closer. A tu glumi je Natalie Portman, da, jedna od mojih omiljenih glumica. Da. Bliskost, kod nas prevedeno. Jest. Četiri glavne uloge i sve majstvo. Samo četvoru praktično se pojavlja ceo. Jest. Potpuno fantastično. Natalie Portman, Jude Law, Clive Owen i Julia Roberts. Julia Roberts, da. I ovo dvoje su bili nominovani, Natalie Portman i Clive Owen. Da. Ali nisu dobili. Da. Ovo je bilo iste godine kada je Eternal Sunshine, kad je dobila ovaj Hilary Swan, a Morgan Freeman je bio dobio za... Ne, oprosti. Te godine je Million Dollar Baby dobila, ali za sporedno je bila Natalie nominovana, ne za glavnu, i to je dobila Cate Blanchett za Aviatičar. To je isto fantastična uloga. Yes. Da. Ali uloga fantastična. Pa i Cate Blanchett, jedna od najboljih glumica svih vremena. Baš divno. Ali eto, taj film, taj Closer, ona divna numera, ona od Damien Rice and Blower's Daughter, da. Isto onako. To je isto super kada se nekako ono, u atmosferi, muzika koja je važna, ono, da se pogodi. Pa i ti detalji u filmu, da on piše ovaj, umrlice, mislim, i tako to, mislim, yes. Baš onako... Da, dobro, to je... Mislim da je tih godina baš... neposredno prije nego što izaći taj tekst, taj film, bila i kod nas predstava.
baš ja ne znam kako zove taj pisac, ne mogu sad da to nemam u glavi. Alisa Stanović mislim da je. E sad, ko je tu igrao? Znam da smo mi tu voleli, bili smo studenti i voleli smo baš tu predstavu. I taj tekst u stvari je bio tako nekako jednostavan, a dobro je opisio te neke zamršene. Da, pa kad pogledaš, ne treba neki budžet da bi se snimio taj film, tako samo dovoljno dobri glumci. Dovoljno dobri glumci i da ih onako lepo uspakuješ. Da. I tako je napravljen taj film, bez nekakve sad ništa spektakularno to nije bilo, opet je bio dovoljno dirljiv da stvarno ostavi utisak. Mislim da je te godine ili sledeće baš, pošto smo spomenuli Jude Law, on je glumio u onom filmu Hladna planina isto, koji je Cold Mountain, da. Koji je, mislim da kažemo, dobar film, a i on je odlično glumio, i ovo Renée Zellweger, pre svega. Da. Tako da, nevjerojatno koliko tu poznatih glumaca glumio to i u tom filmu, ja nisam mogao da verujem posljedno, Charlie Hunnam koji glumi ovaj Sons of Anarchy, onda ovaj što glumi u Peaky Blindersima, ovaj Cillian Murphy, tako da tu su se pojavila neke imena koje do tad nisu bila baš toliko poznate, da kažem, u tom filmu, ono, mislim, tako da, pa i Nicole Kidman glumi, mislim. Da. I ovaj iz White Stripes-a isto, pevač. Ovo se seti uopšte tog filma, više nije ostavio neki utisak na Cold Mountain. Pošto to ja znam, meni nije loš, stvarno, ono, mislim. Da, da. Mislim, kako kome, možda. Nije to neka tema koja nije bila ispričana već, ono, mislim, tako da... Ali to je interesantno, se snima u Rumuniji, recimo, taj film, to sam vidio negdje, ono, tako da... Kaže, najmanji film se snima hollywoodskih u Hollywoodu. Da. A reci mi šta ti misliš to odnos evropske kinematografije i Hollywooda? Ti si dosta stavila filmova iz Hollywooda. Mislim da je Hollywood neprevaziđen po tom nekom nečemu što je vizualno, mislim, da. Definitivno. I meni je to okej, okay. Znači ja nisam određena da kažem kao evropski film kao ili kao hollywoodski film. Ne, mislim da je to onako da svaki ima svoju atmosferu. Mislim da stvarno što se tiče hollywoodskih filmova, ono produkciono i to kako to... Umoj da se na kraju spakuju, baš pričamo o toj formi. Mislim da to evropski film ne može da... Pa nema. Recimo od evropskih filmova, znaš šta mi je onako na tom nekom traguma da isto dosta manje, recimo ovaj Gaspar Noé Irreversible, to je recimo film koji je isto... To je, kako bih ti rekla, isto ovaj, nešto što je tako ono, šiznuto, a opet ima ovaj dubinu i ima ono, taj paket koji je onako to onako oštro, kao žilet, sve na svom mestu. Taj film je isto. Ako smo prišli smo u Memento, to je isto ozbiljan film. Ali dobro, u Evropi se ipak malo drugačiji neki kvalitet traži. Ipak su stvari nisu tako i brze i nekako je... Prosto ne može da se poredi. Niti treba sad nešto ne, da se... Ko što sad mi nešto hoćemo prema filmove kao Hollywood ili kao prema filmove kao mi. Kada budemo shvatili da treba prema filmove kao mi, kada budemo li sad sve neki lični. Onda možda i napravimo nešto dobro. A imaš neki naš film koji ti, da kažem, u ovom veku? Jer svi kad pričamo o starim govore, ko to tamo peva, ne znam, mislim... Da. Ne znam, neki možda sa Glogovcem, pošto je on, ajde kažemo... Da. Pa dobro, to Ubistvo s Predimišljem je film dobro, koji je... Da. To je starije. Pa dobro, to je zbog njihove glume, mislim, oni su fantastični. Pa pazi, Mrtavladanje, da se ne lažemo, jedan boljih filmova koji u ovom veku, naših. Da, dobro, samo što Mrtva vlada nije ono produkcija, ono baš nešto, sada da kažemo. A Časno za ognjenku, recimo i... Pa Časno za ognjenku je neki, da, film koji ovaj, svakako ima svoje mesto. Samo što Časno za ognjenku nije... Postoji ta posljednja trećina filma gde se stvari malo izgube. Mm-hmm. Gde se ispusti priča i gde se ovaj, zapravo negde to iscuri. Tu se nije baš do kraja... mogao ni Uroš odrediti šta hoće. I onda je to na kraju ispušteno, taj posljednji deo filma. I to se vidi. I onda ti kao imaš film koji zapravo nije završen, jer nekako ostaneš sa nečim što kao malo skembano ovo na kraju. Eto, to je kao jedina greška, da kažem, mana Časno, inače sve ostalo, da, antologijski film, sigurno. To je, da kažem, dosta drugačiji film, do tada se nije snimao tako, ni posle nije bilo baš, mislim, takvih primjera, da kažemo, onako specifičan, mislim, tako da. Kako ne? Pa ja ne znam šta domaći baš da istojim, da se ne zateku, ima neki koji ti voliš. Pa od domaćih, evo sad razmišljam baš u ovom veku, pa šta ja znam, ovaj Otac nije loš film, mislim, ali... Da...
Tu je Srdan Golubović dosta napravio, da kažemo, nekih dobro, da. Popka, mislim. Ja sad baš razmišljam koji mi je najbolji od naših. Mislim, teško je ono... Mislim, dobro, ajde, Montevideo je dobar film, nema šta, mislim, za svoje te neke, ovaj, to što je trebalo da uradi, uradio je, mislim. Da, čekaj, Lepa sela su ranije, to je ranije. Da, da, da. Da, da. Mislim... Ja. Znaš koji mi se dopada? Sutra ujutru Olegov. Da. Taj film ja volim. Eto. Taj film volim. Oni su, to je, Nadica i Julik su to odlični. To mi se recimo, taj film mi se dopada. Bi, njega bi izdvojila. Dosta, znaš šta, dosta su serije preuzele. Ovaj. Pa jest. I znaš koji je još dobar film, interesantan, što je radio Lazar Bodruža, ovaj, kako se zove ovaj film, sa ovim Kavacom i sa ovom... Kako se zove taj film, vidiš, ne mogu da se sjeti. To nisam gledao. To je onako neobično, malo drugačije, malo iskočio. On je inače dizajnom se bavi, malo iskočio iz te forme. Ono, s nekog, kao, s neke srpske estetike, malo je to onako, na neki način, vizualno poskupeo. To mi se, recimo, dopalo. Bože, ne mogu s tim kako se zove taj film. Dobro, i ovo je Ime naroda, Svetozar Milet. Eto, nisam gledao. Pa što ja znam, da, ovdje kod nas još sad kao krenulo su te serije, pa su ljudi počeli da se time bave. Pa mi smo stalno u nekoj tranziciji, znaš, i stalno smo tu negde, ali da kažeš da je nešto onako, nešto se dogodilo, znaš, kod nas u tranziciji izgubili smo ono što je bio kao neki, kako bih rekla, narodski pečat. A nismo došli do onoga što bi kao mi želeli, da budemo malo onako zapad i da to sve malo izgleda. I onda smo se tu negdje između nešto se borimo. I sada nešto tu ispadne, to kad uzmeš onako malo delove od svih tih raznih nekih filmova, projekata, ima tu svačega zanimljivog, ali onako da to kao bude celina, da kažeš što je to, još uvijek ne. Ja imam ideju, recimo, da se napravi kod nas film, ta tema uopšte nije obrađena u našoj kinematografiji, to je kockanje. Da. Mislim, bi mogu dobar film u Kockaru da se napravi kod nas neki. Pa sigurno, da. Ja, to uopšte sigurno. Niko nije ni pokušao, to je eto, problem, večan problem, mislim, i to je ono nešto što traje, ono, od pamti veka. Pa jest. Pa ne, ima tema koliko hoćeš, samo to sad kao ima raznih nekih peripetija tu da bi to... Pa ovo, ja mislim, ne bi trebalo da bude problema se snimi takve filma, mislim, šta u Kockarnicama, snimi rulet, mislim, jest. I... Treba to i da se napiše, znaš. Dobro, ja imam napisan knjigu, a sad mogu da pretvorim u scenariju. Ajde, ajde pa da snimamo. Da. A reci mi, da li si ti možda imala nekada te, da kažemo, ambicije da napraviš ti možda neki scenariju ili nešto? Da li se ti... Imam ja svoje scenarije, imaš... imam dva. Da, imam jedan za celovečernji koji nije za sad je u fioci, iako sam ga dala. I imam jedan kratki koji sam čak dobila na konkursu. Dobila sam novac da se to snimi. Pa evo kao, trebali smo ove godine da ga snimimo, međutim malo je kao bilo problem zbog ove korone, pa kao sljedeće godine ćemo ga, nadam se, snimiti. To je taj moj scenarij. Jelena Tvrdišić, jedna divna rediteljka, će to da reži, imamo puno dobrih glumaca, svi su pristali. I tako, ja volim da pišem, moja mama je imala dar za pisanje. Ja čuvam neke njene sastave još iz škole i onda sam u nekom trenutku u svom životu shvatila da i ja imam isto taj dar. To sam kao otkrila. I onda sam imala neku potrebu tako malo i da piše. Baš lepo. I volim to, da. Recimo što se tiče režije, za to još nisam, nemam ambicije ka tome, niti mislim da kada ako razmislim, ako me neko na primjer pita, mislim da nisam spremna još uvek. Jer je to onako malo kompleksnija stvar, mora čovjek ipak da se bavi više stvari u isto vrijeme. Ali što, mislim, možda kao tokom života iskustvo me dovede dotle, a možda i ne. Da. Znaš. Pa dobro, ti si rano ostvarila, da kažemo, stvarno dobre uloge, mislim, i u dobrim filmovima, to je baš onako, da kažemo, i treba imati sreće za tako nešto, mislim, dobro, ti si izabrala, ali, znaš, ono... Pa jeste, treba neko i da te pozove da to je tako nešto, pa jeste, ja sam stvarno zadovoljna, mislim, da. I, znaš, ono, kao kažem, zahvalna sam, opet, nekako, s druge strane sam uspela, sve govorim kako sam ja super, kao, uspela sam da nekako ne budem previše mainstream, i to mi isto dosta znači, da... Ja se plašim, ne volim to da sad ja budem nešto u centru pažnje popularno. Ja sam negdje u suštini introvert. I onda kada kao vidim da ja imam neku karijeru iza sebe i da kao rada sam neke okej stvari, a opet me ne spopadaju kao nešto ljude, nego mogu da držim neki svoj život onako. Da. I to mi je onako balans koji mi prija stvarno strašno. I to je nešto što sam ja želela.
I kao da sam uspela to što sam žela da radim posao koji volim, a da opet budem negdje da imam i svoj mir, to je, ja sam prezahvalna. Mislim, sad sam u toj fazi života, ja sam prezahvalna na tom, stvarno. Pa da, da, dobro, ti si, nisi puno pojavljivala, eksponirala na, da kažem, neki intervju i veliki i tako to, baš kad sam kucao, gledao sam, ovaj, da ti samo kad je neki film nešto, kad moraš da, mislim, kad praktično moraš da se pojaviš da bi najavila, ti se pojaviš. Pa jeste, da. Dobro, nije ranije, evo sad su krenuli podcasti i to nije ranije, nije bilo sad nešto, da. Bog zna šta, neko da uzme pa priča pametno s tom ili nešto, da imaš s kim da pričaš, nekako je sve to išlo čudno ili nešto tabloidno ili kao gomila nekih informacija od kojih, znaš, i ti novinari, oni stalno imaju neke pogrešne informacije, onda uzmo pa te brukaju, mislim, onda ti se možeš da ispravljaš, mislim, to i dan danas, evo, sad mi je pre dva dana izašao, onako zvao te telefonom, pa kao ti daš izjavu povodom nečeg što se radi, pa sad kao čitam to, mislim, to su neke greške, onako, mislim, ime lika pogrešno, sve pogrešno, mislim, znaš, to baš, i onda ti nemaš potrebu, nemaš želju da razgovaraš s takim ljudima. Da, razumem, a ja zato si ne bavim novinarstvom, mislim, ja sam trebao, ja sam završio novinarstvo i kad sam video šta se dešava, mislim... Baš grozno. Ne vredi, mislim, mora čovjek, mislim, dobro je napraviti ovako neku svoju priču i onda... Just. Mislim da je i dobro kao neko svedočanstvo i, mislim, neki dokument o tome, ovaj, mislim, uopšte o karijeri nekog dobrog umetnika i, ovaj, i pritom imamo kao, ovaj, neki, da on sebe predstavi kroz ono što on voli. Da. Mislim da je to i najbolji način da čovjek sebe predstavi tako. Kroz ono što on... Jest. Svoje izbore neke svete umjetnosti. To si lepo rekao. Tako da eto. A kad smo kod tvojih izbora, ti si... Sad smo stali kod, dobro, Requiem za snove smo rekli. Okay. Sad smo još... Memento je bio... Sad razmišljam, malo Holland Drive, dobro. Bliskost... Ima ovaj jedan film, ali to ćemo kasnije si rekla da spomenemo, koji je sad skoro izašao. Novi, da. Da. Ipak ima jedan film koji je... Ima jedan, da. Da. Pa mislim da smo sve rekli osim njega, ali jesmo? Pa, da. Mislim da jesmo. Ja, meni se čini kako nešto provjeriti. E, nismo rekli Stranger Than Fiction. A, da. E, taj mi je dobar. To je kao isto neka komedija, jel tako? Will Ferrell i, kako se, Emma Thompson. Tako je, da. To je o tom tipu koji shvata da je zapravo napisan. Kako je to divan scenariju. Mislim da je možda nominovan, ne, ili on nije nizašta, da li za scenarij ili nije nizašta, ne mogu da se setim. To ne znam. To mi je potpuno fantastičan film. Znači on kao, da li beše peri nešto zube i čuje glas u glavi i sad on polako skreće, shvata da je to u stvari glas te spisateljice koja njega piše i ona ovaj, planira sad razmišljati da li ona, da njega ubije. Da, da. I on sada, genijalno, sad shvata da je on napisan karakter i kako sad mora da se spasi i da je traži. Pa to je briljantno nešto. Ja obožavam taj film. Ali to je film tako, niti ljudi znaju za njega, niti je nešto prošao, niti... To je tako pametna, divna, maštovita ideja da... I oni su divno to odigrali, onako komično, opet... Egzistencijalni problem, čovječ. Napisan lik, ko će da ga ubije, pisac. Ali je to interesantno i kako se on svađa to sa, mislim, yes. tim, dobro se to ubaci. Mislim, i obično Will Ferrell nije glumio takvim filmovima, yes. mislim, on je glumio nekim, da kažemo, ajde, da ne kažemo prostim komedijama, ali, znači, nisu bile to neke, ono, yes. složenije priče, da kažemo, tako da. Divan je, da. Eto, taj da. Nismo pomenuli. A Emma Thompson je stvarno, dobro, da, da, da. Stvarno, ono, mislim. Jest. Eto, sad isto razmišljam o toj prvoj deceniji, ovaj, o nekim filmovima. Pa ta, ima tu. Jedan od glumaca koji je isto napredovao, dobro, on je, da kažem, u drugoj deceniji o najbolji ulogi, to je McConaughey. Jest. Jer on je glumio prvo tim nekim, da kažem, romantičnim komedijama, da ima i onaj jest. Film The Advocat, pa brani Samuel L. Jacksona. Jest, jest. Taj film isto odličan, ali od tada pa do, ne znam, neke tipa 2010. godine on je glumio tako tim nekim tako ono, je, romantičnim tako. Komedijama. Kao neki nabilovani surfer, ne znam kako bi... Tako je, tako je. I onda, ovaj, i onda odjednom, eto, da kažemo, neka revolucija u njegovoj karijeri, mislim. Jes. S onim True Detective, pa onda tako. Ovaj Dallas, poslovni klub Dallas, ili kako su već prebeli. Jeste, on se isto onako malo izdigao. Da. Postao je malo ozbiljniji glumac, da. Da. Pa pazi, ima i ove, to sam isto htjela kažem, nisam htjela da ubacujem ovaj spisak, ovaj Matrix, ovu trilogiju, znaš, nekako je, ne znam da svrstam to. To je, znači to je tako, mislim da je u stvari prvi deo s tim krajem prošlog veka i da su ova druga dva nastavka, evo sad će četvrti izići,
To isto meni, znaš, ono, ne znam, remek delo, ja ne znam kako da to objasnim. Jeste, da, da. To sam isto pokušala decu da nagovaram da gledaju, ali nisu hteli. Prvo sam pitala ili ima krvi, ja im tako pustim trailer, kažem, nema krvi, to su sve neke mašine, ovo, ono, roboti. I onda kao, o čemu se radi, sad njima objašnjam o čemu se radi, kažem, to je, sad ti u stvari misliš da živiš, ne živiš, ti si samo baterija za mašine i to što ti sad kao sediš ovdje, to uopšte nije za pravo, ono. Kaže, neću joj gledamo. Kaže, zašto? Kao, kako zašto? A što ako mi stvarno živimo? Ja kaže, ok, mali si, ne moraš da se pitaš što sad neve, taj ima vremena. Tako pa dobro, ali to jeste kad se čovjek malo zamisli, zato što je tehnologija napredovala. Pretpostavljam da ranije on ne bi se niko zapitao, mislim, ne bi postavio niko sebi te pitanja, ali sad toliko napredovala da sve izgleda kao neka... Ono kod... Realnost. Da, da. Kao proročanstvo. Da, da. Mislim, to će ostati zauvek. Kao što je Orwell, Orwellova 84. zauvek aktualno, tako će Matrix uvijek biti, da, uvijek ćemo se pitati. Kao što je Blade Runner, mislim, to su filmovi gde kao da su toliko mogući, a prestraši da kao ti nemaš da ih, da ne budeš, mislim, zapitan, ono, egzistencijno. Viš, puno ljudi je promijenilo Blade Runner, taj film je očigodno ostavio na noge. Tako da, eto, meni se recimo zanima i da gledam i Avatar i Matrix, a da ne pričam na stranu, mislim, to vizualni efekti, to, mislim, to da, tek... Da. Brutalno. Mislim da su one čudne stvari, isto film sa tom tematikom iz 90-ih. Jeste, i to da. Je dobar film. Ili Čudni dani nešto. Strange Days. Da, da. Gde je ova, kako se zove, Jenny, kako se zove ova, ima onu numeru fantastičnu, Julie Lewis. Mhm. Hardly Wait, I Can Hardly Wait. Je to iz tog filma, mislim da jeste. Moguće. Ono, Nova godina, Doček nove godine. Da, to je da, pričamo, da, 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 to je to, to je to, to je odličan film. Mislim, Ralph Fiennes, glavno Fiennes, je li tako? Da, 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 da. I imamo Kill Bill trilogiju, da. Koju isto... A Tarantina ceniš? Mnogo. Tarantina ceni mnogo, ja sam, ovaj, on mi je recimo pored Scorsese-a, vidiš, nisam pomenula Gangs of New York. Da. On mi je pored Scorsese-a, ovaj, on mi je drugačiji potpuno, ali, ja recimo kad sam bila mala, kad je tek izašao Pulp Fiction, ja sam kao gledala, ali nisam to ništa razumela i nije mi se dobro, sam rekla šta je, kako svi kao vole film, oni sigurno vole film što ovi džuskaju, ne znam, ovi kao ubijaju, to je kao meni to bilo sve bez veze, znaš, nisam razumela, bila sam mala. I onda sam posle, recimo, sa 20. kusur ponovo pogledala Pulp Fiction i kao, onda sam krala naravno da listam, da čitam o Tarantinu intervjuje sve i ta njegova postavka životna mi je jako bliska i potpuno je obožavam, to je kako on kaže, kao sad ga oni pitaju na primjer u nekom intervju, pa kako vi to kao ubistva ljudi, kao mrtvi, krv, sve ovo, a smešno. I onda je on rekao, pa kao to je sve pitanje perspektive, kao ja uzem neki ozbiljan događaj i stavim ga u neku komičnu perspektivu. I kao to je, i onda ja kažem, da, kao genijalno i u stvari, negdje, to što sam proštala je meni nekako, toliko se vraća stalno to, jer to negdje na kraju krajeva definiše i čitav moj život. Jer pitanje perspektive je za mene danas i uopšte ostalo tako važno pitanje da nema ničeg drugog. Znači, bukvalno je sve, sad je paralela sa filmom, ali je u životu isto. Znači, kako ćeš da staviš, u koju perspektivu ćeš staviti događaje i odakle ti biješ, odakle posmatraš stvari, takav ti je život, tako ti je svakodnevnica, tako ti je sve. Znači, perspektiva kao ono nešto najgenijalnije i najvažnija stvar o kojoj čovjek treba da se brine i bavi. Tako da Tarantino mi je otvorio kosmos. Dobro, o Tarantino ćemo još pričati, pošto je stavila i njegov film, ali prije toga, evo sad se setila, to su Bande New York. Jest, taj film volim jako to. Sviđa mi se prosto kako je režirano i sviđa mi se Daniel Day-Lewis, koji je kao moj omiljeni glumac. Eto, to su svi rekli za Daniel Day-Lewis. Spomenuli smo ga u 5 podcasta, ali i u ovom filmu i on, ja mislim, nije hteo da uzima lekove, imao je upalu pluća, nije hteo da uzima lekove zato što kao u to vreme nije bilo tih lekova, baš kad je sniman film. Da, da, što je stvarno onako sumanuto, ono, previše. Da, da, on je baš lud, on je metod onako ozbiljan. I baš. Mislim, dobro, verovatno na kraju morao je, ne znam šta jer prosto, ono, da, mislim... Da, da bi preživeo, da. Da. Ne znam, ono, ja sam, ne znam šta da kažem o njemu, sve sam njegove filmove gledala, volim ga, ludački sam, ono, sam, ono, oduševljena njegovom pojavom i njegovom glumom. Tako da, ne znam, od Mohikanca pa na ovamo, ali vidiš, on te godine nije dobio Oscar. Ko je dobio? Sad ću ti reći. Znaš ko je dobio? Adrian Brody za Pijanistu. Da. I generalno je Polanski dobio isto kao što nije dobio film. Scorsese dobio je Polanski za Pijanistu i Adrian Brody je dobio za glavnu ulogu. Onda sam ja kao nešto razmišljam,
u stvari kao šta, ljudi mnogo više vole, ljudi, ne znam tačno u akademiji kako funkcioniše baš da dodala nagradu. Nekako, kad su ti neki malo ludar, neki malo bizarni filmovi, neki koji, uvek sentimentalni filmovi, kao da. Da. Ljudi vole da to malo onako da bude to mekanije, da bude, da ima sentimentalnost. Kao pijanista, umjesto bande New Yorka, nekako mi to, ovaj, divan je pijanista, divan film, svakako, ali što se tiče moje nešto unutrašnjeg doživlja, meni su bande New Yorka nešto što mene mnogo, mnogo bolje radi, što smatram da je ovaj, zanimljiviji. Pa dobro, da, meni je taj film baš dosta nasilan, ali ovaj, uloge su, mislim, fantastične. Jeste, fantastične. Leonardo DiCaprio i, dobro, spomenuli smo Daniela koji je bog glume. Jeste. Onda ovaj Cameron Diaz isto odlično, tako da... Da, zanimljiv. Da. Baš dobro. Da, tada je dobio, on je bio, mislim, najmlađi dobitnik Oscara od muškaraca, mislim, time što je postao. Ko? Ovaj, Adrian... A je li tako? Da. E pa to ne znam. Brody, da. Vidiš, on je nekako nestao, ne znam šta se... Pa da, dobro, glumio, ima još par zanimljivih uloga, u onom filmu Spike Lee, ono leto kada je ubio Sam, ili već kako, ono, kad glumio onog punkera. Pa je imao i onog profesora u školi u jednom filmu, ne znam kako se zove taj film, vrlo interesantan film. Mm-hmm. I vrlo dobro ono glumio je taj, mislim. Mm-hmm. Da, nije nikada nadmašio tu uloku. Da, to da. To je činjenica. Pa eto. Dobro, moraju da se napravi takvi filmovi dobri da bi ovaj neko uspeo da... Tako je. A koliko misliš da glumac ili glumica mogu da ovaj, pretvore možda neki film koji možda i nema baš neku, što tiče scenarija, svetlu budućnost, da ga pretvore možda čak i u remek delo, ali ima i tu moć glumac i glumica, da? Pa, dosta teško. Dosta teško. Mislim, nije nemoguće ukoliko kao sad imamo dobrog reditelja i dobru... Koliko im dozvoli slobode, montažera, mislim. Da. Tako je. Može se nešto tu uradi dinamički, nešto da se sakriju nedostaci scenarija. Ali zapravo scenariju je jako važan. Ali eto, recimo, Radovan III, to nije uopšte nešto, ono, koliko sam vidio, to je nešto, neka knjižica, mislim, nije uopšte ovaj, toliko dobro koliko je dobro odlumljeno i koliko su oni improvizovali, mislim, kako bi rekao, tako da... Dobro, to je ipak živa, ipak je to, ovaj, to je nešto što bi danas bilo stand-up. Da, pa jesu. Znači, to je u stvari bila improvizacija i ljudi su reagovali na to, to je bila jedna interaktivna predstava. I kolege tu, mislim, su isto... koji su igrali u predstavi, oni su doživljavali, mislim, katarze. I bilo je tu svega, to je bila jedna potpuno živa stvar. I nije sad zahtevalo da ti kao sedneš, ne znam, u bioskop ili kod svoje kući, da uzmeš, ne znam, kokice i da očekuješ, ono, eksploziju serotonina, mislim, kao što se sad očekuje, da te kao nešto zapljusne neko ludilo sa ovaj ekrana. To je prosto bilo drugačije vreme, drugačije na kraju krajeva i ovaj drugačiji medij. Jeste, da. Dobro, sad je sve neko ubrzano i onda... Pa jest. Recimo, meni koji se isto dopada režiser još, on je i 80-ih i 90-ih snimao i 2000-ih je snimao dobre filmove, a to je Giuseppe Tornatore. Da. On je, ovaj, njegov je Cinema Paradiso, pa, ovaj, Malena film, pa... Ali sad u ovom veku, recimo, eto, taj film bi ja izdvojio, Best Offer, sa ovim Jeffrey Rush. Best Offer? Da, a ne znam, nisi gledala... Gledala sam, yes. Da, i Jeffrey Rush je odličan. Da, da. Da, da, to je baš dobar film. To je dobar film, da. Vidiš. To je to preporuka. Da, ne znam šta će gleda, nije gleda. Da, cool. Da. E, da, naš koji film nismo spomenuli, koji si stavila na listu? Into the Wild. Into the Wild, da. Ja taj film mnogo volim. To je Sean Penn režirao. Tako je. I Eddie Vedder napravio divan soundtrack za to. Fantastičan. Istinita priča. I istinita je priča. I to je tako nekako voško. To je nekako ono mimo svega ovog drugog. Što je kao meni zanimljivo. Nešto me taj film strašno dobio, ta priča o tome kako ti ne možeš sa ljudima, ne možeš ni bez ljudi. To je tako, meni se nekako suštinski onako baš bije u pravo mesto. A tako nekako jednostavan. I bog ono takih sporedi glumaca, ja ne mogu sad nije se setim koji su ovaj... Koji su čak mislim da je neko od njih dobio i za sporednu mušku u Oscaru, da ne mogu da se setim. Možda onaj Holbrook. E, on je dobio, da. Ali taj film mi je jako dirnuo. Jako me je dirnuo. Baš. Ja tako, mislim, tebi isti utisak. Da, pa snažna priča, zato što kako ja sam imao, svi su u nekom trenutku imali ideju kao da se spakuju i da odu, ono, je. Mislim, jer prosto, ono... Jest. To danas, mislim, to je čitava danas filozofija, to neko bekstvo, mislim.
A opet taj kraj koji je toliko neočekivan, reci. Da. Kako te ono, potpuno te razvali. Jednostavno, ne želiš da se tako završi, a tako je logično da će tako da se završi. Tako neka bizarnost. Znači, ono, život je puno nekih banalnih stvari, život uopšte nije kao glamurozna stvar. Da. Znači, tako je, toliko je tačan, divan. Dobro, on je bio dosta naivan momak, mora to da se kaže, zato što, jest, recimo, jest. Ima sad čovjek koji je u penziji otišao, baš sam njemu pisao pre neki dan, isto išao na Aljasku da živi, ali on je otišao, on je bio stolar. I onda, mislim, čovjek ima i znanje i sve, ovaj, mislim, kako da preživi, ima iskustvo, kako bi rekao, on je bio baš klinac, tek je završio fakultet i otišao je, ovaj, tako da kažemo, naivno, bez para i bez, mislim, dobro, ne kažem da, ovaj, to jeste poenta da se on kao odrekao, da kažemo, materijalnih stvari, radi neke, da kažemo, duše, duhovnosti, mislim, te satisfakcije sa te druge strane, ali... Baš dobro, baš. I kako on ne prepoznaje, kako sreće neke fantastične ljude i kako ima neke divne susrete, on to jednostavno ne može da primi, ne može da prepozna u tom trenutku, što je kao nešto... Odluto već je otišao. Nije ni u sadašnjosti, ni u tom trenutku. I to toliko ima divnih tema, mikro važnih tema u tom filmu koje se provlače, tako je sve nepretenciozno da je predivno. To mi je možda posle Eternal Sunshine, to su mi kao top 2 u ta dva filma, definitivno. Su ostalo najveći utisak. Pa ne, taj film stvarno, pa smo taj kraj, to su urežano, mislim, da, sva vremena, da. Mislim. Ja sam gledao dokumentarac o njemu, mislim, da, kako se to sve izdešavalo, pričala njegova sestra i njegovi roditelji, mislim. Čovječ. Baš onako potresno, kako bih rekao. I još je taj autobus stajao tamo na Aljasci, mislim, da li stoji dan nas, ja mislim, kao neka turistička atrakcija, da, sad, mislim, to sad je malo to bolesno. Pa reality, pa to je normalno, što drugo. Pa Ameri od svega naprave ovaj priču. Pa to radimo i mi, samo što nemamo, znaš, nisam dovoljno sposobno i baš inače bi od svega. Pa dobro, ja sam isto razmišljao što se tiče prirode, recimo, ajde, bio sam na Obetskoj bari i sad ima tamo neki hotel koji uopšte više nije u funkciji, ne radi uopšte, a služio je možda za te neke sastanke ili ne znam, samite neke, lupom sad, ali prosto, ovaj, sad ne znam koliko je to dobro, eto, zbog same prirode, ali opet, ako ćemo s turističke strane da gledamo kako to nije, ono, ovaj, opremljeno, hoću da kažem, to može se iskoristiti, što je Obetska bara drugi rezervat koji su priznali, čini mi se, UNICEF ili ko već, ne, UNESCO, pod svoju zaštitu, posle ovaj Yellowstone. I to je drugi najstariji, u stvari, ovaj, da, drugi najstariji nacionalni park. Tako da, ovaj, mislim, da, Ameri, na primjer, oni imaju tu notu da oni od svega naprave, recimo, ako je zoološki vrt, oni će napraviti da imaju ulaznice da se gleda iz balona zoološki vrt, mislim, tako da, ono, iz nekih raznih perspektiva i da zarade na tome, mislim, tako da. Oni su vešti, da. A bi ti možda volio da glumiš u nekom hollywoodskom filmu? Pa kako ne, pa pitaš glumca svakog, reći će ti da. Samo što je razlika da li ti nešto radiš po tom pitanju ili ne, jesam... Ali ne na tipski ulog, je ruski. Pa, znaš kako, mislim, da, pitanje je, znaš, zašto se ti odlučiš, znaš, u životu. Ja sam, kad sam bila mlada, postavila se pitanje, znaš, postavila sam sam sve pitanje da li hoću da idem, tražim neku inostranu karijeru, onda sam kao cijela razmišljala da to mene zapravo ne zanima, da mi delo je suviše komplikovano. Mislim, znaš, nisam ja taj tip koji će nešto da se lakti, da se nameće, jednostavno nisam takva osoba, a morala, čovjek koji se odluči za inostranu karijeru mora baš mnogo da se potrudi, da se iscima. I onda sam ja razmišljala da je meni laganije i lepše da kao radim ovde neke dobre stvari, a da mogu da imam neki svoj mir, znaš. E sad što se tiče, i sad kao kad pomislim, kad bih imala kao karijeru inostranu, svakako ne bih volala da radim tipsku ulogu, mislim, poludela bih. Ali ovako, kad bi radila nešto jedno, dva, mislim, onda mi je sve jedno, kao otišla bi, eventualno, ako bi me neko pozvao, da čistujem kako to izgleda, zašto da ne, da, ovaj, da radim. Sad se snima, znaš, svugde i kod nas imaju ti Amerikanci, ono, nekad imaju neki casting i tako, znaš, mislim, pruža se i nama prilika da nekad nešto malo štrpnemo tamo, da vidimo kako izgleda na tom setu. Mada moram da kažem da, znaš, pošto je ova hiperprodukcija kod nas onako uzela ozbiljno maha, ja stvarno mislim da se kod nas postoji drugi problem, to je problem para, što nije to nema dovoljno velikih budžeta da bi to bilo wow, ali su se ljudi tako izveštili. Mi imamo fantastičan kadar sada, mislim, ljudi koji snimaju danas ove serije, pre svega što se to snima, su stvarno veoma vešti i mogu jako dobro da rade svoj posao. To je donela hiperprodukcija i to da se non-stop radi, da se puno radi, da se stekne puno iskustva, znaš. Tako da mi ne zaostajemo u tom smislu zanatski
nekako mnogo za nekim ono, ozbiljnim svetskim. Jedno kao su je pitanje budžeta i što moramo kao da štedimo svugde i onda ne možemo baš da neki svoj pun potencijal da ostvarimo. Znači... Jeste ti zadovoljna sad sa ovom serijom što je išlo Vreme zla? Pa znaš šta mislim, ja to nisam ni gledala, ja sam malo to videla, ja ne gledam, imam problem, ja ne mogu da... Ne gledam to televiziju i to, jednostavno nemam tu naviku. A imaš problem za sebe da gledaš ili da? Ma to ne volim nikako da gledam sebe. Ne volim, nisam se navikla, nikad se neću navići. I stvarno mi je to grozno. I ali uzmem, znaš, pogledam Pelcer onako, uzmem što se kaže da vidim kako je to sve izgleda. I gledala sam malo to Vreme zlo i to onako izgleda dosta raskošno i lepo, mislim da je to Ivan Živković dosta dobro spakovao. I sad nisam gledala sve, gledala sam parcijalno i sad nemam neki utisak, morala ja pogledam naravno svih 15 da bi videla šta je to. Jeste ti gledao to? Pa na prvi skoke nisam ja gledao sve epizode, da. Baš sam gledao ono mučenje. Kako je to ispalo? To je strašno. Pa da, ali fantastično su se odglumili, mislim, stvarno, svi. Tako da, baš onako... Mislim, eto, ja isto što ti kažeš, nisam gledao previše naših projekata u posljednje vreme, a ima toliko, ipak je napredovali sa ove Senke nad Balkanom i mislim... Krenulo je, mislim, odatle da je krenulo baš tako neka baš jaka produkcija. Jest. I ovo, kad gledam glumce, stvarno kao da, mislim, prosto kao što ti kažeš, nema neke razlike između Hollywooda i... Jest, imamo drugu glumce. Da. I gledala sam Nečistu krv, to ti moram sad da se poverim, gledala sam to što će tek izaći, onda je ekipa, produkcija tamo, zvali su nas, koji smo učestvovali u tom snimanju i pružili su mi taj plezir da odemo u bioskop i da pogledamo svih 10 epizoda i to mi se mnogo dopalo. To mi se dopalo, znači, da sam kod kući pitanja da bi to uopšte i videla, nego sam eto imala super poziv da dođem tamo i da gledam to u bioskop i onda sam otišla, pogledali smo prije dana 5 epizoda, drugog dana, drugih 5 epizoda, to mi se mnogo dopalo. Baš sam se ježila, to mi se nije desilo, mislim, nikad što se tiče domaćih serija. I jedva čekam da to izađe, mislim da je to ozbiljno podiglo kvalitet. Eto, baš me zanimaju reakcije publike i baš se pitam da li je to kao sad meni utisak, jer sam ja to gledala u bioskopu i to je tako uslučno binđovano, ali mnogo mi se to dopalo. Eto, to je nešto što... I ovo vidiš, Crnu svadbu sam isto malo gledala. To je onako malo šašalo, to je ono što ja volim, znači na male blesa. Ljudi hvale baš. Ono, to mi je vrlo zanimljivo isto. Da. Pa dobro, da, dobro, i Bijela je stvarno podigao što se tiče tih nekih stvari. Eto, i on je Nečistu krv i, mislim, Senke nad Balkanom, mislim, stvarno, da. On je stvarno podigao što sve što je uradio je i od Montevideo isto krenula ta neka, da kažem, bolja produkcija. Jest. Tako da, Pa jeste, on je stvarno promenio, znači, od Montevideo je zapravo krenulo sve. Da. I to je super. I čak i Bijela s ovim tomom, ja nisam veliki fan tome, za mene je to previše sentimentalno. I kad me neko tera da plačem, ja dobijam kontrareakciju, imam potrebu da kao skloni se, da malo tretiraš, neću da plačem, pusti me. Ali to je za mene zbog drugih nekih stvari značajno, jer kao sada Bijela uveo taj neki moment mogućeg biografskog filma. Kao što je sa Montevideom uveo moment da ne mora sve bude grozno, da može da bude nešto kao na radost, onako neki lepi ljudi, nešto lepo radostno, mislim, i od tada se ipak stvari... Tako sada kao rekao kao ljudima, pazi, pogledaj, ima ovaj čovjek, ima zanimljiv život, hajde da koliko ima ljudi kod nas koji imaju zanimljiv život, hajde pravimo neke filmove o tim nekim ljudima, recimo zbog toga, mislim da je, recimo Bijele, se hvalim Bijele, platio me, šalim se, on je recimo jedan od tih ljudi koji tokom svoje karijere su napredovali, jako glumački. I zbog toga ja imam poštovanje prema njemu, mislim da onda mi deluje da se neko kao razvija i kao ličnost i to mi je super, jer on je kao od nekoga koji nije bio nešto previše interesantan glumac, sada postoji jedan ozbiljno dobar glumac, ozbiljno zreo glumac. Pa dobar i ovaj, baš iz Vreme zla, ovaj Goran Šušik, ili kako već. Šušljik, da. Šušljik, da. Jeste, Šušljik, da. On je odličan, mislim, on je isto napredao u karijeri. Mislim, on je bio od početka dobar, ali kako bi rekao, ja njega nisam ni puno gledao. Pa znači što da nisi, znaš, nisam ga puno, on je dosta igrao u podrešta, ja ga znam, on je uvek bio zanimljiv, jako. Da. Samo što on prosto nije mu pruženo dovoljno prilika da on može nešto previše da snima. Da. On je vrlo upečatljivo lice, dosta zanimljiv tip. Da, Šušljik. Onako karakterno lice, dosta, jest. Da. Jest. Sad kad sam gledao ove scene, baš onako deluje... Da. Eto, on i Goran Bogdan onim nekim scenama. Jest. Moram to vidjeti da pogledam. Sve ću pa ću pogledati sve. Sam je sramota, nisam gledala svoju seriju. Nisam gledala skoro ni jednu svoju seriju, moram ti reći. Malo pogledam i...
Pa dobro, da, eto, ja isto kad gledam podcast i meni je neprijatno kad samog sebe gledam nekako, da. Ono, čudno je, mislim. Lakše mi je da gledam druge nego gledam pa, sebe. Gledam se, ja gledam drugačije i onda ne mogu da se, ne mogu da se prepustim. Moram, na primjer, da pogledam, moram da pogledam više puta da bi mogla da se opustim. A reci mi, ili imaš neki projekat da najaviš u budućnosti? Pa evo, ta nečista krv će sada. I ovaj, i snimala sam Močvar drugu sezonu. To smo letos radili. I to je onako dosta zanimljivo, to Milana Marković, ona to napiše potpuno ludački. I ovaj, promijenila se potpuno glumačka postava. Mislim, ostali su ovi glavni, Goga i Bjelica. Ovaj. I dobro, ima i ova ekipa koja ostaje u Beogradu. Oni sad kao odlaze na, u Sentu, dogodi se tamo nešto, sad kao moraju oni da odu. I onda tu sad upoznamo milion nekih novih, novih likova, koji znači nisu bili profesionalni, nego su potpuno svi novi, kao sad ja sam jedna od njih, sve se događa tamo u toj Senti. I onako zanimljivo je, ovaj, ima svakakvih nekakvih porodičnih odnosa, onako baš je bilo ovaj, super i dobro je to napisano, e sad, ajde da vidimo ovaj, kako će, tu prvu sezonu isto nisam videla, nešto sam malo samo bacila pogled, ali ovo bi trebalo da bude onako malo, kako se kaže, piktoresknije i možda još interesantnije. E sad, kad će to? To bi možda na proleće moglo da izaći. Reci mi pozorište, da li si tu aktivna ili? Ja sam, igram sad, imam neke nove predstave u Narodnom. To je nešto što je onako, ali tu nisam baš najviše srećna, zato što kao, radili smo te predstave, odnosno te probe tokom sada svih ovih nekih kao događaja i onda se to prekidalo, pa nije bio kontinuirani rad u pozorištu. Obe te dve predstave sam radila sad za poslije dve godine i nekako je to sve ispalo onako malo čudno i nisam nešto baš previše zadovoljna time i nekako mi je najteže u pozorištu sada da se opustim. Ne da se opustim, nego da kao prihvatim kao sad te neke ove okolnosti. Mm-hmm. Nekako na snimanju je, ne znam zašto, drugačije i jednostavnije u pozorištu. Ne znam, mi je malo teže, pozorište mi je nekako neki prostor slobode, totalni. I onda se osjećam nekako me žulja kada nemam onako skroz da budem slobodna. Kada moram stalno da se meri temperature, ruke, da. Maske, da. Znaš, pa prekida i pa počinje, nije mi prijetno. Da, pa eto, zanimljivo, mislim, pozorište je opet najsigurnije, pošto ima kao mesta, jel, između, ovaj, pravi se, da, kao dva sedišta, a onda imamo utakmicu da ima 7-8 hiljada ljudi koji su jedan do drugog, mislim, čudno, kontradiktorno je sve i, mislim, nekako... Da, to je tek tema, da, svašta ima. Ali dobro. A recimo, eto, da, spomenuli smo, nismo, eto, taj film spomenuli, Tarantinov, koji si ti stavila, bilo jednom u Hollywoodu. Jest. Ovaj, eto, neki, mnogi kao su imali, kritikovali su taj film, kao nije im se svidio, ne znam šta, recimo, ne znam, Mom Čaletu je taj film odličan. To je genijalno, nešto. Ste mi dopada to? Jesu, da. Ja sam potpuni ogroman fan tog filma. Mislim, nije mi najbolji Tarantino film, ali nije ni najgori, da. Mislim, kao što mnogi kao pričaju. Ja ga volim, pazi, možda sam ga malo doživjela lično, to je jedna posveta glumcima i uopšte filmskoj industriji, ja sam nekako, gledajući taj film, imala utisak da je to o meni, osim, znaš, zato je nama možda filmađijama to bliski, to ja sam zaista, to stvarno što se dešava tamo, mislim, na sad taj bizarni način, i taj Leo DiCaprio koji u onom traileru, mislim, strašno se bedači i grozi, to se sve dešava, mislim, to smo mi, to je divno. I ovaj, ja sam otišla da gledam taj film, mislim, ja mnogo volim bioskop, i kao, stvarno, kad god mogu gledam što bioskopu, ja gledam u bioskopu. I ovaj, i volim da imam samo u bioskopu, sam malo asocijalna. I onda sam čekala, zašla da prođe gužva i da, ovaj, i da odem da gledam taj film. I uzela sam kartu za neku poslednju projekciju, bilo naš četvoro u sali, što je tužno, ali je meni opet tako jer sam kao bila ovaj, kao kod svoje kuće. I to dvoje nekih mladih, neki par, od stvari nastora, ja ne znam zašto sam sebe stala kod dvoje, svašta. I ovaj, ja sedim pozadi i kao mi cičimo, znači, bukvalno smo cičali, ono, tokom filma, jer kao neke reakcije smo imali, onako, bili smo krajnje opušteni. Ja sam izašla posle tog filma potpuno u jednom transu. I mnogo mi se, ne znam uopšte kako bih to objasnila, do koje mere za mene to inteligentan film. Na koliko nivoa je to i komično, i ozbiljno. I omaž nekim filmom. I omaž, i inteligentno, i vešto, i mislim, prosto... ne znam koliko superlativa, to je na toliko nivoa dobar film. I žao mi što recimo DiCaprio nije dobio, ja stalno pametio Oscara, to mi je nekako neka, znaš, no, mera kako oni to. No.
Tu je dobio Joaquin Phoenix za Jokera. Ja sam recimo imam problem veliki sa Jokerom, meni to ništa mi se to ne sviđa. Ali je Brad Pitt dobio, vidiš, Oscara, mada mislim da on mi je nekako delao u tom filmu kao da se bori sa krizom srednjeg Da. doba. Ne znam da si, nekako mi je bio onako Da. malo je bio nešto kao nisam baš svoj, nisam sigurna da treba budem ovde. Tako sam ga nekako Ne. doživjela, ja pratim njega, obožam ga, sve sam njegovo gledala. A smešna je još ta ideja da on bude dublar Leonardo DiCaprio, mislim, to je čitava priča, kako je to zamislio, mislim, da je da, to je genijalno, to da. je jedan od nivoa genijalnosti. Da. Ali Leo DiCaprio mi je tu divan, iako ja ne volim, on mi je onako, za moj ukus, malo previše ekspresivan, ali to je nekako baš, to mu je dobro leglo. A za Brad Pitta, koliko je on imao, na primjer, divnih uloga ranije, mislim da su morali da mu daju Pa nagradu. moraju su, da. Jednostavno, bio je trenutak, plašili su se da će imao je divnih uloga za koje nije dobio i Fight Club i Seven, onaj, ako se sećaš, što je isto odličan Da, film, da, kako ne. To je jedan najboljih thrillera svih vremena. To Pa odlično Benjamin je. Button, I Benjamin Button. Pa onda Kalifornija. Jeste, i one, kako se zove, Inglourious Basterds, tu da, isto, da. Mislim, tu pokida. Tarantino isto, da. Da, tako da, eto, to Pa je dobro, to. I kad smo već, eto, da, Christoph Waltz, to je glumac koji meni se oduševljava, mislim, koji glumi u Tarantinovim filmovima. Jedini koji, ja mislim, do Brad Pitta dobio Oscara, i to ja, dva tako. puta. Eto, da. Ne znam, ja pominjem tu dodelu, mislim, ja sam onako malo, znaš... Ja sam ranije više pratio, sad sam nešto prestao, sam znaš se razočarao, mislim... Ja sam se skroz razočarala, ali ja ne odustajem, znaš, ja imam da. To ritualno već, eto, da. Od kad sam bila student, znaš, ja kad krenu to izađu te nominacije, ja onda to uzem lepo sve da. Pogledam, sve pogledam i onda... kao imam taj ritual, znaš, kada treba da bude, pošto je tu uvek nedelja noć, ja onda ponedeljak ujutru sve, znači ništa ne zakazujem, uzimam taj termin, nema snivanja, nema presije, nema prove, nema ništa, i onda kao kupim espresso, odspavam one do dve čuke pre, onda gledam malo i red carpet i sve to, i onda kao popijem taj espresso i onda ostanem nekako budna do ujutru i to mi je nekako taj ritual koji, od koga ne odustajem, iako ništa zapravo se poslednjih 10-15 godina da. Tog tipa ne dešava, jer zapravo se sve se prebacilo na serije. Znači, serije su postale mnogo, znači sva kvalitet je otišao u seriji, filmovi su nekako pukli, ali kao ne odustajem od svog tog studentskog rituala i mislim da neću odustati nikad, tako da. A misliš će se vratiti filmovi i to? Pa ne znam zašto nekako je sve tako, nikad ne znaš šta će se dogoditi. Mislim, ko bi rekao da kao ono pre 5 godina da će kao u Srbiji da kao se cepaju akcione serije, mislim, znaš. A, da. To čovjek ne bi rekao ni u ludilu, mislim, znaš. Ko zna, mislim, Ali, tako i... mislim, dobro su snimljene, nema šta, mislim. Pa jesu, znaš. Napredovalo se, baš. To je sad kao da nešto se trudimo da budemo u, kao u neki korak sa, eto... Dobro je to, ja se ne želim, mislim, treba da se napreduje makar i tim nekim malim ono, koracima. Nisu ni mali, mislim, sve, da, to kako da, treba. Malo. Dobro, lagano. Da. To je sad, sad taj tranzicioni problem gde mi ne znamo zapravo zašto da se uvati. I problem budžeta. To su dva problema koja nas prate da to ne može onako da eksplodira, da to bude stvarno dobro. A može, imamo potencijal, kaže, imamo super kadar, imamo i reditelje, glumce i ove, da ne kažemo, ove sad tu timske radnike, fantastične i sve je moguće, znači možemo premo dobre stvari. Ja ti želim puno sreće da nastupu Hvala. Karijere. Hvala ti na svemu do sada, naravno. Hvala tebi. Tako da, eto, hvala ti i mi se gledamo nadalje.